30% rođendanskog popusta za sve račune preko 3000 dinara. Univer Export. Spremi se za Maxi i Maxi online popuste. Prati nove akcije svake nedelje. Dimljena pečenica 99,90. Sir Gouda Paladin 98,90. Toalet papir Maxi 249. Tako dobro, tako Maxi. Želiš 24 sata meku kožu kao uz losijan odmah nakon tuširanja? Predstavljamo novi Dove Advanced Care. Jedini gel za tuširanje sa moćnim mikromoisture kapima koji neguje svaki centimetar tokom 24 sata. Novi Dove Advanced Care. DM Marke. Kvalitetno, a uvek povoljno. Isti kvalitet proizvoda DM Marke u svim zemljama po super cenama. Samo u vašem DM-u. Potražite u DM drogerijama ili putem aplikacije Moj DM. Htela bih ti cedevitom reći ono nešto što znamo bez reči. Ono nešto što osvežava. Cedevita. Novo u A1. Donesi stari telefon i dobiješ popust od čak 15.000 dinara na sve telefone. Izaberi Samsung Galaxy A35 5G ili Samsung Galaxy A55 5G. A1. Od tebe počinje. Dragi moji, sve se može kupiti sem zdravlja. Uz prepisanu terapiju ljekara koristila sam kao dodatak ishrani G132 plus Natural. Vjerujte vašoj nadi. Uživajte u odličnoj ponudi svežih proizvoda sa Maxi pijace i mesare. Samo za vas. Banana kilogram 169. Domaći pileći batak i karabata kilogram 289. Tako dobro, tako Maxi. Hej, menjaju se godišnje doba, ali najbolje ponude ostaju uvek u Jetelu. Od sada telefon možeš da kupiš na 36 mesečnih rata, samo u Jetelu. A garancija? I garancija ti važi 36 meseci. A ako preneseš deo zarade u Jetel banku, ostvaruješ dodatnih 5.000 dinara popusta. Čekamo te. Jetel. Sve što te povezuje. Život. Kako je lep i nepredvidiv. Treba se čuvati, ceniti svaki ovaj dan, negovati dobro zdravlje i popravljati ono što je narušeno. Polako! Valja nam trajati. International Health preko 20 godina brine o zdravlju cele porodice. U Mega Maxiju mega se isplati tegla više. Ajvar Blagi Maxi 3 tegle za samo 999. Kornišoni Maxi 3 tegle za samo 540. A na našoj pijaci mega uštede za spremanje zimnice. Zato kupi više, uštedi više. Paprika crvena šilja kilogram 189, a za kupovinu 5 i više kilograma kilogram 159. Zna se gde su mega uštede za zimnicu. Mega Maxi. Recite mi, zbog čega ste ovde? Zbog lojalnosti. Na šta tačno mislite? Uroš neće da skupi veš. Jer skupljam dijamante. Ne odgovara mi na poruke. Licitiram za nagrade. Ovo je sve zbog tebe. Evo i ovaj robot usisivač i to je za tebe. Robot. Usisivač! Dobro, ima i drugih stvari. Mi amor? MTS Loyalty. Jednostavno moraš da igraš. MTS. Tvoj svet. Licitiramo. Morate i vi. Pronađi svoj omiljeni hleb po sjajnim cenama u svim bolje snabdevenim prodajnim objektima. Osvežite svoj dom odličnim ponudama iz Jeska. Uštedite 20-40% na svim foteljama, 20-40% na svim kaučima i sedećim garniturama i 20-60% na svim ćebadima. Ne zaboravite, nudimo 30 dana garantovanu cenu. Jesk, Scandinavian Sleeping and Living. Ananas ima više od pola miliona proizvoda za vas. A jedini ima i C&A. A ima i Beko veš mašinu 34.990. A ima i paket kućne hemije 3.999. Sve je kod nas. Ananas, klik, bum, tras. Crep po crep. Stvaraš život za život budući. Ja uvek bit ću tu da te čuvam. Tondach, Wiener Berger.
Potreban mi je, nam je keš kredit. Cool. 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 Kredit cool. Kredit, kredit. Cool krediti sa fiksnom kamatnom stopom od 8,95%. Eurobank direktna. Privlačan na prvi pogled. I drugi. I treći. Aladin, sir koji će te obožavati. Marlenka. Medene kuglice od Marlenke. Šta vole sve žene u Srbiji? Žena, hvala na ljubavi u prvih 20 godina. Gasovi ne biraju ni mesto ni vreme, a osjećaj nadutosti stalno se vraća. Zato je važan Flobian. Klinički dokazano deluje na uzrok i zato dugotrajno rešava gasove i nadutost. 9 od 10 ljudi se osjeća mnogo bolje. Dugotrajno rešenje za gasove i nadutost. Flobian. Pakovanje za mesec dana. Kvalitet garantuje Probiotic Excellence Center. Abela Farm. Ove godine, u 60. jubilarnom izdanju, Beogradski sajam nameštaja. Sada. Čekamo vas. Od 1. do 6. oktobra. Beogradski sajam. Mesto koje je video ceo svet. Svaki novi dan započinje odlaskom u krevet. A dobar san dobar je za sve nas. Jer uz laku noć krećeš u lakši dan. Probudi se, vreme je da se naspavaš. IKEA. Zamisli osmeh onih koje voliš. Zamisli najbolju verziju sebe. Zamisli da nisi u trci sa vremenom. Sve od toga ti je pri ruci. Samo je potrebno da probaš. Dr. Etker, ovsene kaše, u novom izdanju. Lepša strana dana. Dr. Etker. Velika Alfa Plama akcija. Kupovinom određenog proizvoda na čvrsto gorivo dobijate na poklon skaru za roštilj. Alfa kupi, skaru pokupi. Vaš Alfa Plam. Top cene u Amanu. Dimljena svinska pečenica samo 89,99. Pileća prsa samo 59,99. Alpska kobasica 100 grama 49,99. Dobar komšija, aman. Tehnomanija, sajam bele tehnike. Izdvajamo Bosch ugradna suda mašina 56,999. Vox ugradna ploča 15,999. Midea veš mašina 42,999. Tehnomanija. Ekspertiza belu tehniku. Zvezde Maxi Zimnice osvajaju police. Pronađite omiljene proizvode po odličnim cenama. Ajvar Blagi, Ljuti, Maxi, 399. Krastavci Maxi, 149. Cvekla Maxi, 139. Tako dobro, tako Maxi. Igraj Moja kravica nagradnu igru i možeš da osvojiš iPhone 15. Vredno je sve ono što voliš. Izaberi ukus, pokreni uživanje. Instagram. Vredno je zajedno u Ideja, Roda i Mercator prodavnicama. Šta da radimo po ovoj vrućini? Nije što je vruće, nego je sparina. Ali uvek možeš da uživaš uz Max aplikaciju koja ti dolazi sa HBO i Cinemax kanalima. Bez naknade uz Jetel kod kuće L paket. A prva tri meseca pa po jedan dinar. Jetel. Sve što te povezuje. Akcija u Disu. Paladin Edamer, kilogram 999,99. Dobro Ajvar, 680 grama, 2 za 499,99. Prima Fruta Jam, više vrsta, 340 grama, 299,99. Dis, kako i treba da bude. Uskoči u leto. Istraži. Neka bude glasno! Oseti pun ukus leta. Pepsi. Thirsty for more. Novi četvrtak, nova akcija. Samo u Lidlu od četvrtka 19. septembra. Sveža svinjska plećka. 1 kg. 599,99. Domaći crni luk.
1 kg, 34,99. Pilos jogurt, 1,5 kg, 119,99. Nezavisno istraživanje potvrđuje najpovoljnija nedeljna potrošačka korpa. Šampioni niskih cena. Lidl, jednostavno bolje povoljnije. Domestos sada ubija bakterije na opačke. Nova Domestos Power Pen kači se za površine i ubija bakterije i na teško dostupnim mestima. Nova Domestos Power Pena, nezaustavljiva. 30% rođendanskog popusta za sve račune preko 3000 dinara. Univer Export. Hallelujah. Hallelujah. Promise to love you forever.